Ovo nije ništa novo, ovo se samo podvlači već jedna teza koja nam je poznata od ranije. Da je... Ali koja je bila uloga njegova u čitavom? Njegova uloga je očigledno bila da prodaje informacije koje su bile od značaja ovome klanu Veljenevolje. Jer raspolagati informacijama i same policije za ljude i sveta kriminala je od dragocene važnosti. On je, videli smo, za neke relativno male pare davao značajne informacije i uglavnom je dobio oko 500 evra u proseku. Za... Od 500 do 5000, tako se navodi u medijima. Da, ali je verovatno... Koliko smo razumeli, on je dobio uglavnom po 500 evra. Ovi 5000 on nije video. Dakle, govorimo onako kolokvijalno, on je za male pare davao značajne informacije. Sada ova izjava Velje Nevolje da je on, ne znam, bio nasilan prema njima prilikom saslušanja, ja mislim da je to samo pokušaj da se zamaskira istina i da se, i pravi odnos koji je da se pokaže možda neki lažan odnos, a da se prikrije istiniti odnos. Ovo samo, da kažem, podstiče tezu saradnje ovoga klana sa pojedinim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja samo uvek insistiram da kažemo pojedinim pripadnicima ministarstva, jer nije celo ministarstvo bilo kriminalizovano, nego su to bili pojedinci i toga je bilo i ranije, samo što se o tome nije toliko na otvoren način pričalo. Mi znamo da je uvek postojala ta neka sprega pojedinih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova sa pojedinim pripadnicima podzemlja i kriminala u Srbiji, ali ovog puta, zahvaljujući jednoj dobroj istrazi koja je sprovedena, su te informacije isplivale na površinu i postale su dostupne javnosti. Jasno. I sada kada se klupko odmotava malo po malo, rekli bismo, s obzirom da i mi baš tako malo po malo pa pričamo novu temu, šta možemo da kažemo trenutno o ostatku klana Veljka Belivuka? Činjenica, ok, Veljko Belivuk i Marko Miljković i ostali su u zatvoru, ali šta je sa ljudima koji su na slobodi? Da li su njihova upražnjena mesta popunjena u međuvremenu i kako to funkcioniše? Da li... Pa naravno, pošto su i ogroman novac je u pitanju, tako da se svako mesto popuni vrlo brzo, pošto kandidata, kao što vidimo, koji pretenduju na takva mesta, ima jako puno. E sad, to je problem i u vrednostima. Znate, treba videti da li je unutrašnja kontrola imala nekih saznanja upravo o tome da li šta se dešava unutar policije, da li su oni postupili po adekvatnim procedurama, kako se već za ta krivična dela treba postupati i ako nisu, zašto nisu. Znači sad polako, mi smo znali da je bilo puno ljudi u policiji, odnosno puno određeni broj ljudi u policiji koji su sarađivali sa klanom, jer klan ne bi mogao da naraste u toj meri da nisu imali i u, ne znam, u tužilaštvu i u policiji i u, ne znam, gde već svoje ljude. To je do te mere bilo organizovano da su imali zapravo svuda svakog čoveka imali da... Pa kad su oni narasli toliko da su raspolagali nekim određenim novčanim sredstvima koje su to dozvoljavali, naravno da je moglo da se kupi. Sad to je pitanje vrednosti. Znate, i u policiji oni nekako moraju da budu ponosni na to što rade taj posao i to je posao vredan divljenja. Težak je i tako dalje, ali posao vredan divljenja jer imate taj princip zaštite celokupne države, naroda i tako dalje. I onda baš smo pričali o tome pre nego što smo došli ovde da su to relativno mali novac da prodate svoj integritet, integritet svojih kolega i tako dalje. I onda je pitanje da li su to drugi videli, da li su prijavili, zašto nisu prijavili. U principu ovo je jedan odličan način da se nekako izgrade ponovo taj integritet u državnim službama koji je jako potreban. Kada dobijemo adekvatan epilog svih ovih slučaja. Da li se sad već ta piramida sklopila ili nije, to zavisi od toga da li su pohvatani ti ključni ljudi svuda. U slučaju da jesu, mi to ne možemo da znamo, to možda zna samo tužilaštvo i policija koja radi na tom predmetu, onda se ta mesta neće uprazniti ne u toj meri. A u slučaju da nisu, onda su ta mesta već popunjena. Sada se nekako u ovom našem razgovoru neminovno, mislim, svima nama u glavi pojavljuje i ime Dijane Hrkalović i kada pričamo o toj piramidi, sve upućuje zapravo na to da je ona omogućila na neki način razvoj takve situacije. Sada je trenutno i dalje njen status negde nerazjašnjen i čeka se dalje razvoj te situacije, ali kako vidite onda šta će se dalje dešavati ili šta vi mislite da bi trebalo da se desi? Svakako mislim da je dobro što je došlo do proširenja optužnice, jer je ona prvobitno bila okrivljena za krivično delo trgovinu utice. To je
jedno krivično delo vrlo teško za dokazivanje. I mnogo je značajno da se dokaže da nije ona samo trgovala svojim uticajem, nego je ona radila i mnogo teža i ozbiljnija krivična dela. Ona je bila na vrhu te piramide koja je korumpirala čitavo ministarstvo unutrašnjih poslova. I ona je, kao što kaže koleginica, kompromitovala jednu časnu i čestitu profesiju pripadnika ministarstva unutrašnjih poslova. To su ljudi koji se bore da svima nama bude život bezbedan, da nemamo problem sa kriminalom. A ona je jednim svojim gestom i kontinuiranim ponašanjem čitavo ministarstvo kompromitovala. Tako, ako dokaže se da je ona bila vođa tog čitavog klana, neformalni vođa, jer imamo Belivuka i Miljkovića koji su bili vođe u svetu podzemlja, ali moramo znati da je morao postojati i neki njihov lider na ovoj takozvanoj beloj strani, na strani politike. Jer je mnogo važna podrška, zapravo organizovanog kriminala nema ako nema te sprege između podzemlja i konkretno politike, poluga moći. Znači, ako toga nema, nema ni organizovanog kriminala. A što se tiče potencijalnog naslednika, samo se moram nadovezati na pitanje od malopre. Mi smo imali čitav jedan performans pre nekoliko dana kada su navijači Partizana napravili na Pupinovom mostu čitavu jednu predstavu o tome da se daje podrška Belivuku i da se promoviše Marko Miljković. Ne Miljković, nego Budimir. Marko Budimir kao novi lider, vođa njihovog klana.